Kakanj kod Zikreta Čizmića, električar. Pa zato je Mira danas. Zato je danas malo vidi. Češ i ovaj bug svojim. Pa dobro, čim ga puštaš sam, dobre. Hvala. Ode ograda, otići ograda. Električar, Sikreta Čizmića, Kakanj. Je li završio za ovu sezonu? Oh, najbolje sad. No. Dobra je borba bila. 20 i nešto minuta. Svapom samo. A tad mi nije bio izgleda ni uhranja nešto. Ni... A vidio sam ja da je on... A možda koliko mu išteti, možda mu i ne šteti ovo što nema roga. A? Osam sta. Pa ja srednjak, nema šta. Oba dobra. Jel? Iz mene jednom vol, kad ubode ovako, ja ne bojim. A, Pipo. Pipo, juče je ove ti, Boga, jer se vam jeba se struja, ja na kala. A, maj, to moja. Nemoj ga odbiti. Ne mi ono djeći na une. Krave su najgore, ja. Aj. Nema šta, ima glavu dobru. Električar Zikreta Čizmića, Tičići, Kakanj. Miran Zikra. O, Miran je za mene, za drugog ne znam. Ja. Drugi mu da Boga. O, dobro što... A meni... E, kad me ubo, mam dođe noga. Meni ja, mate, da... A reku, treba se čuvat, vi. Treba se svakog čuvat. Nema šta. Ne trebamo vjerovat, nijedno da mi imamo... Ne imamo nam doći, ne znam. Gledaj mi njega stavi, ne znam. To je to. Električar Zikreta.